Pozdrav ljudi, Petar ovdje. Ovaj account koji dajem na giveaway. Ovo se drži jednu legendarnu princes, evo i dokaz, nema ni još legendarne. Tu su sve legendarne, naravno, ovaj mi je slabi account, ovdje sam napisao da snimam, pozdrav se Kesića, on je fake, Kesić, ja snimam, pozdrav njega. Nema veze, idemo mi u jedan battle da pobedimo jednu borbu i to je to. Nažalost mogu da snimam 9 minuta s ovim jebenim obizem, trebam da skinem, ali za screen recording, ne da se nerviram svojim obizem, ali eto. Jebote, taj baby dragon da te jebo. Vidite što cujem. Neću cujem. Neću više da cujem, ovo je 8. mart je da... Uroš, utjuti! Snimam! Znate kako je valjda kad imate brata mlađeg. Meša se u... Ne vodi sam morao skeleton armije za odbranu, stvarno nisam imao šta da bacim. Vi ste to samo i ovdje mogli da vidite 1, 2, 3, 4. Jučer ja sam slučajno napravio ovaj princess stack. Marš bre budala momska. Valkiranje! Level 5, da se odmah ubijem. A što otvaraš to? Ide još jedan opening clan chesta, zato što na drugi account imam još 2 clan chesta. 2 accounta, još 2 clan chesta. Dobro, šta je? I meni fali jedan crown. I meni. Vidit će. Nemoj si. Dobro. Najbaci princes, nemoj da šalješ skeleton i imam princesu. Nećeš valjda. Ajde peka, još jedan put. Želim ga. Dobre! Skeleton je stao. Jedan jedini skeleton. Znam da šta mislite, ako bi bacio giant skeletona, gianta i gardovi, celejad im on to sve to, i kog ne bi mogo da prođe, i barbarijani još, oni debeli, jaki. Znam da su jaki. Tebi Uroše, ništa nisam pitao. Možda dam i onaj moj account na giveaway glavni, ali ne želim da radim. Tebi ne treba, ja sam te terao da ti ga dam, ti što... Još te ljutiš, što ja imam 2 legendarne, ti imaš onoga elektrovizarda. Dobar, ti dobar. Ti si noob. Aj bro, uništi toga dragona, kako već. INF dragon, kako već. Ne znam kako već, aj sad nemoj se brukam ovdje. Pred vas. Sramota mi je. Nemoj! Dobre, tako idemo. Ajmo, najte. Ovako. Uništi tu smrdljivu plinu. Tog smrdljiva dragona. Fuje, idemo! Da idemo uništimo i drugi tovar. Voda, to je jebeno nemoguće, ali eto. Možda jeste? Jebeno nemoguće. Ko što sam rekao, da je jebeno nemoguće. Možda bilo moguće da mi bio na neki veći level. Elitni barbarian i silovačac. Bilo bi super da nas sad usere neka legendarna. Ajmo. 412 golda, 2 gema, archery, aj please, rare, marš kurac. Dobro, znači, vi morate kao prvo da se subscribe-ujete na moj kanal, da šerujete, ne morate, napišite dole u komentara jedan broj od 1 do 1000 i vi ćete tako moći da dobijete ovaj account ako pogodite broj. Ja ću to naravno da snimam. I ostavite svoj link, Facebook link u opisu. Naravno, ako nećete koji šiša ovaj account, ja ću ga koristim. Mogu ja sam na glavni account Arena 8, sad ću 9, uskoro još nekako. Marš bre, Stock Jones! Što ova princesa ne ide spora da mi go sad ne uništi? Ajde. Pa ona ide spora. Musketarla! Meni je musketara level 16. 4. Noob. Evo, ovo već nije novosti. Ajmo, 2 princeze. Princes. Da imam klon, pa mir. Pa to bi sad bilo zeznuto. Ne, marš. Ne, bre! Da mi zepnije još jedan veći level, ali nema.
Nema veze. Malo pre sam dobio freeze iz free chesta. Naravno ja sam ga imao pre. Nemam Dark Prince od Epika. Izvarim 7. A sad dok uspjela ja to već. Imam malo na glavni. Ajmo jedan battle da pobjedimo i da vidimo da završavam klip. 5 minuta, 5. Zašto mi to radiš? Ne! Nemoj to da mi radiš. Ko ti to naučio? To tako oni dugovi ne rade. Tako. Pa bre, snimam, mali! Snimam, učuti se, Uroše. Da li si to alki noob? Ja ne kukaš zbog igricu što izgubiš. Uljuskaš telefon od krevet. Pa kad baš bitan battle izgubim tad ljuskam. Kad mi dođe Giant Chest, tad ljuskam telefon. Šta će mi Giant doći u Super Magical, nikad ga nisam dobio ni na jedan account. Ja sam Legendary na jedan account, ali nije moj. Ne mogu, brata. Taj account želim da dobijem, tu imam Sparkija. I nikad to neće se desiti. A ne, bre, princess mi uništi, bre, čoravi. Čoravo babo. Gle, bre. Ovaj me siluje. Pre 2 dana sam dobio ovaj princess. Eto, mučio sam se i trud se isplatio. Mogao sam da dobijem glavni account za legendarnu malo pre 5 sati kad sam snimao na otvaranje. To je to, bre! Pa GG, brate! Šta god da imaš, ne bi mogao da zaustaviš. Mini Peku i princess. Ja tebe mogu da zaustaviti. Ljudi uvijek izgubi kad igra protiv mene. Ajde seri ti. Ajde da igramo battle da vidiš. Ne, bre. Fulo sam. Znači, to je taj account, još jednom ponavljam, morate da se subate na moj kanal, da lajkujete video i da pišete u komentar broj od 1 do 1000 i to toliko, da stavite link od Facebooka u opisu. I to je bilo to što se tiče ovog klipa, hvala što ste gledali. Ako vam se video klip, ostavite like, share i subscribe. A mi se vidimo u nekom od narednih klipa. Da, nisam rekao, ime se ne može menjati.